Deco, imamo goste. Dolazi nam Petar. Nisam tu! Nisam tu! Mila, što to radiš? Sklanjam igračke da ih Petar ne pojede. Petar da pojede igračke? Kako to? Prošli put kad je dolazio, rekla si da pazimo da Petar ne proguta neku igračku. Pa to je bilo kad je bio vrlo mali, sad je stariji. To samo znači da sad može više da pojede. O ne, stigao je Petar Tornado. O, zdravo Petre. Svi u zaklon. Hoćeš nešto da popiješ? E sad je stvarno dosta. Čekaj Lola, šta to znači da se evakuišu? Mama, ovako više ne može. E pa ima neko nemirniji čak i od vas dve. Mi smo mirne ko bubice. Aha, bube, u vreći. Dobro, idemo u zoološki vrt. Valjda će ga to smiriti. Zoološki vrt? Da, to će ga smiriti. Ne, trotineti su zabranjeni u zoovrtu. Ne smeš da kršiš pravila zoovrta, inače nam neće dozvoliti da ponovo dođemo, razumeš? A koliko ima tih pravila? Poštovani posetioci, molimo vas da ne hranite životinje. Poštovani posetioci, molimo vas da ne udarate o staklo terarijuma. Poštovani posetioci, molimo vas da ne fotografišete životinje. Budi lava dok spava. Buđenje! O ne! Jupi! Tiha, tiha! Ja lepi! Ako nešto ne uradimo, neće nas više nikad pustiti da dođemo u zoološki vrt. A ja stvarno volim zoološki vrt. Mislim da imam ideju. Hajde sa mnom. Poštovani posetioci zoovrta, imajte na umu da je strogo zabranjeno spavati u zoovrtu. Hvala. Mm.
konačno odmor.